Dobar dan, gledate emisiju Alisa, subota je 18 časova i možda koji minut, da ne preciziram, pošto nemam ovde sat i nećete se naljutiti zbog toga. Upoznaću vas sa mnogim interesantnim gostima i sa temama koje su ključno važne za čitavo naše društvo, kao što je upravo ova koja sledi. Naša gošća je Hajrija Ramadani, predsjednica Udruženja žrtava nasilja HAIR. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, hvala Alisa što ste nas pozvali i što nam dajete podršku. U svakom slučaju mediji nam mnogo znače, jer posle svake vaše emisije nama se veliki broj žena jave, što žena, što muških isto, koji imaju to neki... Što govori u prilog činjenici da jedni i drugi imaju probleme. Jest. Dobro. Hajde da krenemo od povoda za vaše gostovanje. Pre par dana u Skupštini grada bio je jedan događaj koji je za vaše udruženje veoma važan. Hajde nešto da nam kažete o tome. Jeste, to je naša druga godišnjica kako postojimo i uvek imamo želju da iznesemo tačno koliko smo šta uradili i zanimljivo je bilo jer smo pozvali veliki broj ljudi gde smo trebali da se zahvalimo. To delimo zahvalnice. Svi ljudi koji su se uključili, znači tu smo videli da u stvari mi nas, koliko imamo podrške od svih humanih ljudi, da je to bila puna sala i da su nam stvarno dali veliku podršku. Ja se zahvaljujem ovom prilikom i Zorani Mihajlović što je poslala svoju zamenu i ministarstvu za rad i zapošljavanje i svim ostalim ministarstvima i veliki broj medija koji su bili isto. Da kažemo gledalcima koji to možda ne znaju, vaše udruženje je formirano od strane samih žrtava nasilja. Dakle, ljudi koji se tu nalaze i koji rukovode udruženjem su upravo ljudi koji su prošli tu vrstu Golgote. E sad, šta me interesuje? Sa kojim ciljem ste osnovali udruženje? Ovako, mi došli smo na ideju da osnovimo udruženje kad smo videli da u stvari posle nasilja postoji nasilje. Kako, na koji način. Ne prepoznaju ljudi žrtvu nasilja. Jer kad onog momenta kad izađeš iz sigurne kuće ili kad tražite pomoć od Centra za socijalni rad, oni vas jednostavno nekako kod da se vas puste nizvodno, onda nailazimo na žene, mislim ljude koji ne shvataju kad tražimo stan, kad tražimo posao, deca kad treba da se upišu u obdanište, školu. To je jako, jako teško ide. A suđenje je mnogo, mnogo dugo. A kako ljudi reaguju na upravo ove priče o nasilju? Kakvo je vaše iskustvo? Da li okreću glavu? Da li su u situaciji da osuđuju? Da li žrtvu? Da li onoga ko pravi nekakav problem? Šta ste zaključili na tu temu? Ovako, pa ima dosta ljudi koji hoće da se uključe i da pomognu kod nas u udruženju u ove dve godine, ali ima dosta gde žene nailaze na to gde ih osuđuju. Kad kažu nemam, jel mi se desilo to i to, kažu majde, nemoj više da glumi žrtvu. Nijednog momenta stvarno ne glumi žrtvu, jel plaćati sam jedan stan ili suđenje ili oškolovati dvoje dece, to je jednostavno nemoguće. Tu hoću da vas pitam sledeću stvar. Uskoro krećem jedan poseban ciklus emisije na Studiju B koji će se baviti diskriminacijom. U ovom slučaju možemo govoriti o diskriminaciji prilikom zapošljavanja, je li tako? Je li to postoji kada ste žrtva nasilja? Postoji, jer kad sam pitala malo veće firme da zaposle ove žrtve, postavila sam mi tri pitanja. To je prvo pitanje da li je ona psihički sposobna, drugo pitanje kako će da dođe od tačke A do tačke B, a treće pitanje je ko će njoj da čuva decu. Tako da ja ih molim uvek da izađu u susret, da ako mogu da njima daju prvu smenu da rade tim ženama, jer obično su deca prepodne u vrtiću. Tako da uvek možemo, ako hoćemo, možemo da pomognemo i da napravimo jedan dogovor i da ako hoće neka firma društveno odgovorna koja bi žela stvarno da pomogne žrtvi. Da, ovo je na neki način i poziv i svakako verujem da će biti efekta na tu temu. Na koji način još pomaže vaše udruženje žrtvama nasilja? Mi imamo pravnu pomoć, psihološku pomoć, gde sad smo napravili saradnju sa Pravnim fakultetom Union i mnogim kancelarijama advokatskim. Nalazimo im stanove, posao,
što možemo, to je eto, da ih uvedemo u društveni život, muzeje pitamo da im daju karte, onda sportske ove, pitamo za bazene, i uvek izađu u susret i uvek nam daju tu neke besplatne karte, onda pitamo za pozorište, jer i one su zaslužile da imaju to što svi imaju, na primer, i da ne budu isključene iz tih društvenih života. Evo, bili smo u Jagodini, hvala im na tome, obišli smo akvapark, zoološki vrt, voštane figure i sve što su oni tamo, stvarno su bili jako ljubazni i mislim, stvarno nam svi ono izađu u susret, što mi isto krajem školske godine tražimo školski pribor i knjige za tu decu. I što se tiče sporta, isto uvek tražimo da, pošto oni ne mogu da plaćaju da dete trenira nešto, da nam izađu u susret da besplatno trenira dete. Razumem. Koliko ste zadovoljni, obično kada pričamo o zakonima, razgovaramo sa advokatima, sa ljudima koji donose zakone i tako nekim sličnim. Međutim, mene interesuje šta vi kažete o zakonu o sprečavanju nasilja. Imate li na tu temu nekakvu zamerku? Znate, ja sam uvek rekla, zakoni su kod nas savršeni, ali slabo se sprovode. Ja bi pre uvela zakon, ili mi u udruženju dosta toga puta smo pričali, u institucijama. Da institucija radi kako treba i mi bismo želili da napravimo saradnju sa svim institucijama. Što centar, to kažete, na koju instituciju mislite? To mi nije najjasnije. Centar za socijalni rad, policija i sud. To su te tri institucije koje trebaju da razumeju žrtve. Evo, na primjer, u sudu nikad ne može žrtva da sakrije adresu od nasilnika. Žrtva hoće da da sudi uvek adresu, ali da ne dobije nasilnik, na primjer. Razumem, da tu je u stvari propust. Propust veliki, jer žrtva ne može pred nasilnikom da kaže gde ona živi. Jer dešava se da ona tri puta mora da menja stan. Razumem. Šta vam kažu kada ovakve primetbe iznesete pred one ljude koji mogu da utiču na promenu svega? Pa i oni hoće da se uključe, da pomognu i čak sad hoće saradnju s nama. Evo i Forum sudija hoće saradnju s nama, tako da nas uvek pitaju naše mišljenje iz našeg gledišta, šta je to što bi mogli oni da promene. Verujem da ste razmišljali samim tim što se pojavljujete u medijima i veoma često pričate na ovu temu. Verovatno ste razmišljali o tome na koji način da podignemo društvenu svest vezanu za ovu temu. Dakle, da ljudi shvate da biti žrtva nasilja nije sramota i da treba pomoći na svaki mogući način. Jeste. Nije sramota. Evo, imali smo skoro, ona je prvak Evrope u bodybuildingu. Ona je nama bila donator u početku. I jednostavno, kad smo pričali priče naše, nije mogla da veruje. Ona je bila naš donator što u odeći, što u žene da treniraju. Međutim, i njoj se to desilo. I onda sam ja zamolila, molim te ako možeš da idemo u jednoj emisiji, da to izneseš. Jer mi imamo baš žene koje teže pričaju, to su žene koje su na položaju. Jako će teško da iznesu njihovu priču, a dešava se i njima. Dakle, nezavisno od socijalno-ekonomskog statusa, dešava se svima. Nije to samo vezano za određene ciljne grupe? Nije određeno. Mi imamo u našem udruženju i profesorku, imamo i sudiju, imamo i lekara koji su žrtve nasilja, ali ne mogu oni to da iznesu zbog njihovih radnih mesta. Za kraj još samo da mi kažete, da li smatrate da je naše društvo dovoljno upoznato sa ovim problemom? Ja mislim da u ovim zadnjim godinama da, jer insistiram na tome stvarno da žrtve progovore i ima koje hoće da izađu i da kažu više im je dosta svega. Dve godine, tri godine se bore i ne dođu do svojih rezultata ili nisu još bezbedne, onda jedini spas vide u medijima, gde bi to ispričali i gde bi probudili svakom građaninu da to može da se desi bilo kome. Da, i vi ste upravo napomenuti u Skupštini grada kada se održavala vaša godišnja skupština. Vi ste se zahvalili mojim kolegama i mnogim medijima koji vam pomažu na tu temu, što znači da pretpostavljam da ste zadovoljni tom saradnjom i da ste postigli efekat koji ste želeli. Jeste. Ja bi se zahvalila i vama. Jer posle vaše emisije, kad sam bila kod vas gost, evo ovako, jel možete da
pogledajte. Najlepše hvala. Ja zaista, evo sad moram da priznam da ste me zatekli. Slobodno možete ostaviti tu, pošto i vi i ja imamo komunikaciju koja je ovde zadenuta, pa zbog toga ne možemo ustajati. Ali šta sam htjela da kažem? Zaista ste me zatekli zato što ne osjećam da sam nešto mnogo pomogla. Jeste pomogli. 4 žene su se javili posle vaše emisije gde smo joj stvarno izašli u susret i pomogli. I zar nije dovoljno samo da se ohrabre 4 žene, to su 4 života. Jedan život da spasite, pa to je stvarno velika pomoć, a ne 4. Hvala još jednom, čuvat ću ga na vidnom mjestu. Da, hvala vam. Želim uspjeha u daljem radu. Hvala vam. Nastavit ćemo dalje. Naša sljedeća gošća jeste neko ko, čini mi se, je dobro poznat svima onima koji vole dobru i kvalitetnu knjigu. U pitanju je Tamara Kučan, dakle pisac. Tamara, dobrodošli. Iza vas stoji niz nekih knjiga, iako ste vi ovdje kod nas doneli posljednju i pretposljednju, je li tako? A i to sa određenim razlogom, zato što je sinoć bilo vaše književno veče. Za koju knjigu? Književno veče gdje smo pričali o najnovijoj knjizi, o romanu Bivirgata, i zaista sam puna utisaka, mislim, što se može vidjeti i po meni. Dobro, pre toga je bila Profiler i mnoge druge knjige, to oni koji prate vaš rad apsolutno dobro ima znaju. Ima ih previše, ni ja iskreno da vam kažem, nekada se pogubim kada krenem da ih nabrajam, izgubim tačan redosled. Kako ste tako mladi stigli da napišete sve te knjige? Kad ste počeli da pišete? Počela sam da pišem sa 16 godina, a prvi roman sam objavila sa 17. Kako sam sve to postigla i stigla, ne znam. To je išlo prirodnim tokom. Ne mogu da kažem da sam se nešto mnogo mučila, jer je pisanje moja ljubav i strast i to negde naprosto izlazi iz mene. Činjenica je da godišnje objavljujem jedan roman, ali daleko od toga da se jure rokovi. To je neki, jel te, prirodni tempo koji ja pratim. Razumem. Ono što je također karakteristično za vas jeste da imate svoju izdavačku kuću, Urban Art, je li tako? Jeste. Dobro sam zapamtila. Odakle ta želja? Da li je, sad će neko koje je maliciozno da kaže, pa napravili ste izdavačku kuću da ima ko da izdaje knjige, jel? Šta vi kažete? Pa nije to baš tako kao što izgleda i jeste, uvijek ima malicioznih komentara, ali ja mislim da sam svojim trajanjem, koje je, jel te, 11 godina dugo, neke stvari ipak i predrasude srušila. Priča počinje davne 2007. godine, to je 2008. Ja sam imala objavljen prvi roman i nisam bila nešto zadovoljna sa radnjom sa izdavačima, pritom sam jako teško našla izdavača kao mlada, ne mlada, nego kao tinejdžerka, dakle nisam čak bila ni devojka, i odlučila sam da negde se ugledam na iskusnije spisateljice, na iskusnije književnice. Gledala sam ko su njihovi izdavači i shvatila sam da dobar deo njih ima svoje izdavačke kuće i da su se same upustile u taj vid preduzetništva. Meni se dopala ta ideja i ta sloboda koju imate kada ste sami sebi izdavač i tako sam krenula. Međutim, daleko od toga da objavljam samo sebe, tu je niz divnih ljudi. To nije veliki broj autora, ne težimo hiperprodukciji, ali mogu da kažem da zaista imamo dobra i kvalitetna izdanja. Kojim temama se vi bavite u vašim knjigama? Pa, uglavnom temama o kojima se ćuti. Mene negde inspiriše stid, volim teme od kojih se ljudi srame i negde poprilično sam osetljiva na tišinu. Smatram da tišina i tekako doprinosi razvijanju nekih stvari i pogoršanju nekih situacija u društvu. Teme su različite. Od imigracije, preko ispovesti žrtava sekti, do prostitucije, ali ove moderne prostitucije u 21. veku, pa preko psihičkog i fizičkog nasilja, seksualnog nasilja, mračnog i dubokog interneta, hakera, opasnosti na internetu. Zaista su teme, deluju mračno, ali ja se trudim da kroz priče svojih junaka donesem ljudima, ne mogu reći snažnu pouku, ali neku vrstu edukacije i da ih upoznam sa nekim svetovima u koje ne treba tako olako da zalase. Ako kažete da ste počeli jako rano da pišete, logično je da ste sa svakom svojom sljedećom knjigom sazrevali. I vi kao pisac i vi kao ličnost. Da li sada kada pogledate neke svoje prve knjige, da li vas je malo, ono što se kaže, sramota? Da li biste tu nešto promenili? Kako tu stoje stvar? Mnogo vam hvala na ovom pitanju, zato što kroz par dana izlaze moji prvi romani u novom izdanju, u dopunjenom, ulepšanom, sređenom izdanju. I da, ne možete da zamislite koliko se stidim, ali nije to vrsta onog stida da želite od toga da pobegnete. Stidim se, ali se i ponosim. I onda ja volim da kažem ljudima,
to su poprilično teenage knjige i nekako su, ne mogu reći da su plitke, ali ja bih voljela da moji čitaoci koji su počeli da me čitaju sa starijim naslovima, na te prve knjige gledaju kao na spomenik jednom detetu koje je uspelo da ostvari svoj san, da postane pisac. Odlično. Naravno da se stidim. Znate kako kada pročitate tu rečenicu, kada pogledate taj zaplet, to je potpuno drugačija Tamara, ali to je Tamara koja je radila na sebi i koja volela bi da mladim devojkama i mladim ljudima uopšte koji pišu, upravo te knjige posluže kao inspiracija. Kako je počelo i kako može biti. Razumem. Imate puno pratilaca u smislu onih koji prate vaš rad, koji čitaju vaše knjige i koliko sam shvatila imate i komunikaciju sa njima. Hvala Bogu sad postoje društvene mreže pa možete i upoznati na taj način svoje čitaoce. Ko su ti ljudi? Ko su osobe koje vole da čitaju ono što pišete? Pa ja često kažem da nisam najčitaniji pisac, ali sam definitivno najvoljeniji pisac. Ja sam od onih pisaca čije misli tetoviraju, od onih pisaca koji dobijaju poklone za Novu godinu, Božić od čitalaca, na sajmu knjiga. Ja održavam komunikaciju sa čitaocima i to je neka vrsta moje zahvalnosti njima. Kada neko odluči da vam pokloni vreme, poverenje i novac na kraju kada kupi vašu knjigu, to je nešto što treba poštujete. I ako ste zaista dali sve da uspete i da, jel te, napišete te knjige i istrajete, treba imati tu zahvalnost, ne treba da se odlepite sa tla kada knjiga uspe. To su divni mladi ljudi, ali ne toliko mladi. To je, na primjer, jedna od predrasuda koju imaju ljudi o meni, da me, na primjer, čitaju samo deca. Ne. Najveći procenat čine ljudi od 25 do 35 godina. Tako da, divni mladi ljudi od kojih ja mnogo učim. I to je nešto što me čini živo. Dobro, i vi sami pripadate tim generacijama koji se kreću otprilike u tom okviru. Neću da kažem koliko imate godina. 25 za uvek. Odlično. E sad, šta me interesuje? Vama je jasno da u ovakvim intervjuima oni koji vole vaše knjige negde žele da saznaju ko je zapravo Tamara privatno. I ako vas ja pitam kada dođete kući, kada ste ušuškani, kada pišete ili šta god drugo da radite, kada obujete papuče, jednostavnije rečeno, ko ste vi? Skup svih svojih pobjeda i poraza. Ne umem bolje da se definišem. Iskreno da vam kažem, ni sama nisam sigurna ko sam. Verujem da čovek uči dok je živ i upoznaje sebe dok je živ. Ali najčešće ljudi misle da sam ja buntovna, glasna, bukadžija, ali istina je da sam ja zapravo privatno poprilično povučena i stidljiva osoba. Nisam nešto komunikativna kao sa svojim čitaocima. Ali neko sam ko nije nemirnog duha kao što su moje junakinje. Naprotiv, što sam starija, sve više i više mi prija mir. I on negde pokazao se kao dobra stvar za stvaranje. Jel su vam knjige možda način da proživite neke druge živote? Naravno. Naravno, meni se često smeju čitaoci. Ja volim da kažem da sam ja najpre empata. I ja sam kroz svoje junake menjala i sebe. Dosta sam naučila od svojih junaka. Znate, kada intervjuišete ljude, kada istražujete temu, koji su se izvukli iz kandži satanističkih sekti, kada intervjuišete imigrante koji su napustili sve da bi ostali živi. To su priče koje, ok, nauče nešto čitaoca, menjaju čitaoca, ali menjaju i vas. I mnoge moje lične, privatne predrasude su srušene upravo kroz te neke priče koje sam ja napisala. Za kraj još samo da mi kažete, obzirom da smo pričali o vašoj izdavačkoj kući, kakav je savjet za buduće pisce? Šta im vi kažete? Šta moraju i o čemu da vode računa da bi vas zainteresovali da izdajete njihovu knjigu? Pa mi kao Urban Art, jel te, kao izdavačka kuća, mi težimo tome da rukopis najprije ispuni umetnički kriterijum. Dakle, ne težimo samo komercijali. A savjet za mlade pisce je taj, ja sam kao mladi pisac tražila mnogo savjeta i upravo su ti savjeti znali da me poljuljaju, da mi možda čak i urušaju samopouzdanje ili da me skrenu sa puta ka svom cilju. Moj savjet za mlade pisce je da ne slušaju savjete, samo da pišu. Dopada mi se vaš savjet. Hvala vam što ste bili gost. Hvala vama. Nastavit ćemo dalje. Pričamo o lepim frizurama u nastavku. Da, obećala sam priču o frizurama i zbog toga je naš sljedeći sagovornik ovdje. Upoznaću vas sa Bobom Kovačevićem. On nam dolazi naravno iz salona Bob, jel tako? Dobroveče, dobrodošli kod nas. Hvala, bolje vas našao. Hajde Bobe da na samom početku za one koji vas ne poznaju i ne znaju šta se sve dešava u vašim salonima i kakve to frizure iz tog salona izlaze, da nam kažete po čemu je specifičan vaš salon? Pa, prvo specifičan je što sam ja treća generacija frizera. Znači, prvo sve je nastalo kod babe i dede, sa babom i dedom. Nastali su moji roditelji, otac i majka i
tako je ispalo da između meni i moje sestre koje su dolazili, kad smo dolazili za neki kao bakšiš i tako neki letni raspust, zaradimo neki dinar, moji su odlučili da sam ja dobro spreman za to i da mogu se posvetiti tom poslu. I tako je pala odluka da ja nasim taj posao. I ja sam posle postao tradicionalna francuska škola. A zašto tradicionalna francuska škola? Jer su Francuzi u mom poslu i dan danas neprikosnoveni po proizvodnji preparata, po avangardnosti svih mogućih preparata koji neguju kosu. Ja sam se posvetio celog života lepoj kosi, a to je najvažnija stvar za lepu frizuru, zdrava i lepa kosa. Kada već pričamo o vašoj biografiji i kada već pominjete Francusku, da odgonetnemo i dakle ovo pomalo čudno ime Bob za naše da, prostore. Da. Kako ste dobili to ime? Pa, moja majka je Francuskinja i i to je jedna velika ljubav između mog oca i moje majke. Njeno prvo opredelenje nije bio frizera i ona se posle prekvalifikovala. Moj otac je tamo radio, bio je takmičar jugoslovenske reprezentacije, ona je bila balerina i tako se rodila ljubav. Ona je kasnije se prekvalifikovala u frizer i odlučili su se da mi daju neutralno ime. Mama nije bila da imam naše domaće srpsko ime, a tata nije to da imam francusko. I onda su uzeli tako nešto između. Jasno, Bob sigurno nije francusko, a nije ni srpsko. Sve razumeli. Dobro. Šta smatrate najvažnijim za jednu dobru frizuru? Ono što ja moram da primetim jeste da u vašem salonu kada dođe nova mušterija, prvo što vi uredite jeste da im sa, ja ću to nazvati jednom mikrokamerom, a vi me ispratite ako grešim, pogledate kožu glave i stanje koje tu zatičete, je li tako? Tako je. Zbog čega to radite? Pa, moji saloni su napravili ugovor sa jednom vrhunskom firmom italijanskom. Ne znam da li mogu da spomenem. Nebitna je. Na ovim prostorima je nebitna jer je van konkurencije u smislu posla. To je čuvena firma MEB. Oni su jedna vrlo inovativna firma koja se dosta bavi lečenjem kože glave, a pritom prave vrhunske preparate za kosu. Ja sam normalno putujući po svetu opredelio se za njih i postižem fantastične rezultate i normalno ja se ponašam onako u skladu kao što moj klijent ima isti tretman kao da je u Milanu ili bilo gde u svetu gde se ti saloni tim načinom poslovanja ponašaju prema klijentu, a to je obavezno pregled kože glave i da se ustanovi da se da jedna analiza, jer to je najvažnija stvar, krenuti da vidimo da li svi koristimo prave preparate, da li treba preporučiti da se stane sa nekim preparatom, pogotovo što naši klijenti nemaju vremena, puno njih nema puno ni para i opredeljeni su za supermarkete. Nažalost, ne bih htio da budem onako ljuti kritičar, ali to nisu preparati koji mogu da odgovaraju tako je, za našu kosu, je li tako? Mi ćemo u toku ovog razgovora imati prilike da pogledamo i neke fotografije iz vašeg salona, prosto da dočaramo ljudima kako to izgleda. Prvi utisak koji se stiče jeste, salon se nalazi na dva nivoa, vi tu imate nekoliko frizera, svi su vrlo aktivni, štancate mušterije bukvalno, svi su zadovoljni i tačno se zna ko šta treba da radi. To je ono što čoveka fascinira. Pa, mislim, moram ovom prilikom ne da se reklamiram, jer to je tek neka budućnost za koji mesec. Ja inače otvaram uskoro jedan edukativni centar. Ja sam pobornik da frizer ne može bude kompletan frizer. Znači, to je neko moje razmišljanje. Ja znam da svi roditelji, kada pošalju svoje dete na zanat, svi roditelji žele da dobiju frizera. Međutim, moj dugogodišnji rad je iskustvo koje ja imam, radeći sa mlađim ljudima, nisu svi sposobni da budu kompletni frizeri. Ta organizacija moja je tako urađena što ja tokom edukacije mojih saradnika, mladih saradnika koji kasnije postoji moji baš saradnici u salonu, ja se opredelim i često puta je, kako da kažem, neobično je to kad mu to ti pa reprezentuješ, ali mu kažeš ti si super sposoban za kolor, ali ti ne ide šišanje. A ti si sposoban, fenomenalan za šišanje, ali kolor ti nekako ne ide. I to je stvarno tako. Znači, svako oko drugačije vidi boju. Neko ima strast prema boji, neko ima strast prema kreativnosti, a neko je onako spreman, onako geometrijski da prepozna stvari. Mislim, vi nam sada kažete da farbanje kose nije samo farbanje kao takvo. Ne, nije. Farbanje kose je sad postiglo jedan visoki nivo gde frizer ima potpunu kreativnost. Znači, obojiti kosu danas to više nije kao nekada. Znate, klijent dođe, vi mu obojite koren i dužinu isperete i ona ide kući. Danas klijenti žele da imaju neki svoj lični stil. Mislim, pojavilo se sad tu svakakih tehnika poput balejaža i tako dalje.
ali frizer kod boje, mislim, ja sam inače samo šišač, ja najviše volim da šišam, ali boja je moja najveća inspiracija, jer kroz boju vi možete samog klijenta da toliko pomladite i ulepšate, da je to neverovatno. To ne može ni jednim rezom, ni jednim makazama, ni jednim šišanjem, feniranjem, vi ne možete toliko da napravite transformaciju kao kad da lepo uradite boju. Jel tu mora negde da bude prisutna i psihologija? Da kada vam neko apsolutno, uđe u salon... Apsolutno, vi... apsolutno. U ovom edukativnom centru koji ja uskoro otvaram, koji će biti potpuno specifičan, gde će biti ograničen broj ljudi, bit će obilazak muzeja, bit će odlazak na pozorišne predstave i sve to jako bitno. Mislim, to izgleda ovako malo prepotentno i filozofski, ali ja samo vidim takav odnos prema životu i prema poslu. Mora ljudsko oko da gleda lepe stvari. Mora ljudsko oko da vidi, da zapaže nešto što većina ljudi ne zapažu. Ako želite da budete top u poslu kojim se vi bavite. Mislim, to ja dan danas radim. Jel dajte savete svojim mušterijama da kada neko onako tvrdoglavo zapne da ima određeni oblik frizure ili određenu boju, a vi ste svesni da mu to baš i ne stoji i da možda treba drugačije da izgleda, jel popuštate ili nekako pokušavate da dođete do nekog međurešenja? Pa ja sam na sreću postao frizer, frizer u generaciji neke druge filozofije, drugog načina. Živjeli su neke druge devojke, druge studentice, druge žene, druge Beorađanke i ja sam svoj put probio tako što u principu samo mi je teško izaći na kraj i već se to prenosi, kao ako ideš kod njega nema mnogo da se mešaš, ako imaš poverenja, ali ne popuštam i držim do svog ponosa i smatra da ne može niko da vas bolje vidi nego ja, ako ste se već predali meni. Tako da ja nekako, kako da objasnim, nije to ni sueta, ni da se čovjek nešto izdiže iz nekoga, ali ja toliko volim taj svoj posao i toliko sam njemu posvećen, toliko sam ceo svoj život proveo da se edukujem, da putujem i da ulažem u sebe, da smatram da ja najbolje mogu da procenim. Ono što se meni posebno dopalo kod vas jeste da ste konkretno jednoj mušteriji kada je razgovarala sa vama rekli, ako već želite da nosite frizuru sa našim potpisom, onda uradite sve onako kako sam vam rekao. Apsolutno, apsolutno. Pa mislim, mi smo već jedna razrađena ekipa, mislim, ja mogu da se pohvalim da imam od 18 zaposlenih, 14 su preko 20 godina kod mene i svi su se opredelili za nešto. Znači, ja imam koloristu koji je kod mene 26 godina. Znači, ja i ona se pogledom već razumemo. Ona već zna, ona već osjeća mene kako ja određenu osobu vidim. Ona već zna da mora da obrati pažnju na boju tena, pigmenat očiju. Mislim, i drugo, ja javno pričam u ovom salonu, nemam tih problema da javno iskažem glasno kako ja nekoga vidim i time svakodnevno edukujem i te moje saradnike, osvežam ih znanjem i tako se, što se kaže, podhranjujemo informacijom na svakodnevnom nivou. Za sam kraj, da mi kažete još sledeće. Proleće je pred nama. Dobro. Šta nam savjetujete? Da li se držite određenih trendova ili kako tu stoje stvari? Pa gledajte, ja kao pobornik čoveka koji poštuje modu, jer o tome modu lansiraju ipak velike kuće, veliki, bogati frizeri, velike kompanije, proizvođači uopšte boja, lako za kosu i šampona. Ja uvek volim da vidim šta svet lansira. I nikada nisam razočaran i srećan sam što sam uvek prihvatio odmah ono što svet lansira, a od ovog proleća za ovo leto će se forsirati puno, ajde da kažem, prirodne boje, bit će jako puno riđih, bakarnih boja, tako da u principu polako vidi već i po seminarima, već se pravi kao jedna opstrukcija balejažu, svetlim bojama, blajhanim kosama, izgleda, moram se našavim, izgleda da je ceo svet dobro oštetio, dobro zaradio i dobro oštetio klijentima kosu tim blajhanjem kose. Pa se sad vraćamo na prirodu. Ja bih to tako rekao. Dobro. Ja bih to tako puno rekao. Puno hvala na ovom razgovoru. Nema čemu, bilo mi zadovoljstvo. Nastavit ćemo dalje sa našom emisijom, da vidimo ko je sljedeći gost. Naša pretposlednja gošća za danas je Dijana Jokić, dolazi nam iz Muzeja iluzija. Čuveni već muzej, je li tako? Slobodno možemo da kažemo. Dobroveče, Dijana, dobrodošli. Dobroveče. Danas sam pogrešila kada kažem čuveni. Već ste postali vrlo popularni. Pa u posljednje vrijeme, da kažem, od kad smo otvoreni 22. maja,
prošle godine. Posetio nas je veliki broj kako domaćih, tako i stranih gostiju i za jako kratko vreme postali smo nezaobilazna i turistička i kulturna atrakcija u gradu, tako da uopšte niste pogrešili kada ste rekli da smo jako popularni, rado nas posećuju posetioci svih uzrasta i generacija, tako da... I uvek ste puni, što je najvažnije, ali naravno ne znači da ne možete doći do svoje ulaznice. Apsolutno, naravno. Za svakoga ima mesta, je li tako? Za svakoga se nađe, jeste do duše, uvek treba malo strpljenje ukoliko je veća gužva. Zamolimo da se sačeka, ali naravno ko ima želju, on će sačekati i verujemo da će kvalitetno provesti svoje vreme i izaći sa osmehom na licu. Ono što je činjenica jeste da u vašem muzeju ništa nije onako kako izgleda. Dakle, ja sam primetila, naravno živimo u eri kada ljudi najviše vole da se slikaju, a vi im pružate mogućnost da se slikaju u neobičnim situacijama. Pogodili ste, pravu stvar ste uradili. Čime se najviše ljudi oduševe kada dođu kod vas? Pa, muzej ima preko 70 eksponata, što prostornih iluzija koje su svakako najatraktivnije posetiocima u muzeju. Postoje različite optičke varke po zidovima i instalacije koje su ugrađene u pod muzeja. Te prostorne iluzije svakako izazivaju najviše pažnje zato što vi niste samo nemi posmatrači, već interaktivno, da kažem, učestvujete u stvaranju određenih iluzija, tako da one ne bi bile iste bez vas. Izdvojila bih svakako najpopularnije kao što su Infinity soba, puna ogledala, možete se vidjeti iz svih uglova, Vortex tunel koji je najinteresantniji mlađim posetiocima, to je jedna stabilna konstrukcija, oko vas se okreće cilindar i vi doživljavate kao da se ljuljate zajedno sa tim cilindrom, znači svakim korakom se borite da dođete do izlaza iz tog tunela. Takođe interesantna je i klon soba gde možete probati da igrate možda partiju karata sa vaših pet klonova. Takođe Ame soba koja je zapravo trapezoidnog oblika, ali kad posmatrate sa prave tačke, on izgleda kao najprostija i jednostavnija soba i u jednom ćošku možete izgledati kao džin, a dok u drugom trenutku možete biti i patulja koji stoji u toj sobi. Da li je tačna informacija da se kod vas mogu napraviti i dečiji rođendani? Jeste tačna informacija. Da kažem, možemo ponuditi drugačiji vid proslave rođendana, pametnog je koncepta. Uz naše edukatore mogu obići muzej, objasniti im sve naše eksponate koji su utemeljeni na naučnim osnovama, tako da kroz zabavu mogu dosta i naučiti. Imamo i mozgaonicu u kojoj rođendanci mogu proslaviti sa drugarima svoje rođendane. Tamo mogu rešavati taj logičko-didaktički program igrica Dilema Games, koji nudi nešto, da kažem, malo interesantnije u odnosu na druge igrice, to je što moramo da razmišljamo izvan granica okvira kutije. Također se kod vas, izvinjam se što prekidam, ali moram da dodam da se kod vas mogu i kupiti tako ove je, igrice. Naravno, tako? Koliko se posetioci mi dopadnu, postoji naš pametni šop gde mogu svakako i poneti jednu igricu, čak i više, kući, mučiti se i kod kuće, takođe svoje porodici i prijateljima podmetnuti da rešavaju, zajedno se jako lepo zabaviti pri rešavanju istih igrica. One nas što je najinteresantnije uče da do rešenja možemo doći na više različitih načina, tako da imamo jednu igricu koja ima čak 240 različitih rešenja, tako da ne možete pogrešiti makar. Odlično, već se prijavljujem za to. Za sam kraj još da mi kažete sledeće. Vaš muzej je dakle mesto gde ne može verovati svojim očima, apsolutno, iako to sad podseća na slogan jedne konkurentske televizije, nadam se da se niko neće naljutiti, ali zaista je tako, sve ono što mislite da vidite zapravo nije stvarno. Jeste, moramo preispitati svoja čula da vidimo, možemo naučiti zašto je ono što vidimo kod nas u muzeju upravo tako i sve je utemeljeno na naučnim osnovama, tako da samo je, da kažem, mala varka naših čula. Tako da pozivam sve koji do sada nisu bili da nas posete. Radno vreme? Od 9 ujutru do 22 časa svakog dana. Sve ste dobro uradili i hvala vam što ste bili gosti. Hvala vama puno. Nastavljamo dalje. U nastavku pričamo malo o sirevima. I naš poslednji gost za danas je Srba Jovanović. Odmah da kažemo na samom početku, nikakav rod nismo, jel tako? Nikakav. Dobrodošli kod nas, hvala vam što ste ovde. Vi ste neko ko predstavlja festival sireva, jel tako?
Da, hvala vam na pozivu i poštovanje i dobar dan vašim gledaocima i dobroveče. Ovo je zapravo predstavljanje Festivala sireva Balkana, izložbe autohtonih sireva Srbije i okolnih zemalja. Vi ste neke sireve doneli kod nas, pa samo da nam malo pojasnite šta to vidimo. Hoću. Kako se na festivalu izlažu tradicionalni, odnosno autohtoni sirevi iz različitih regija, ja sam tako i ovde doneo nekoliko različitih sireva. Pa je tako, recimo, ovaj crveni u vosku, crvenom vosku, polu kotur, je zapravo koziji sir, srećna koza, neutralni, klasični koziji sir. Onaj najtanji je belgrader. Znači, dakle, ovako ja pokazujem, to je ovaj ovde, je li tako? Tako je, dobro. Taj je belgrader. Dobro, belgrader ovaj je ovde. Gauda, to je trapist napravljen u mestu jednom u Vojvodini. I ovaj posljednji? Taj posljednji je sir sa paprikom, okay, koji se proizvodi, to je zapravo, možemo kažemo, sir za svaki dan. Eto. Aha. Ali ovaj trapist je iz jedne vrlo, ovaj, kako kažem, kvalitetne mlekare u Vrbasu. Srećna koza je okolina Vršca. Belgrader je, verovali, ne, on se zove belgrader, ali se pravi po autentičnoj recepturi i licenciji holandske gaude u Pocerskom Metkoviću, to je deo okolina Šapca. Tako da imamo iz različitih regija Srbije na ovom tanjeru sireve, naravno i kravlji, kozi, jedan je sa paprikom i dodacima. Za svakog po nešto. Tako je. Gde i kada se održava festival? Festival se održava 9. i 10. marta, to je naredni vikend, u Beogradu, u Domu omladine Beograda, od 10 do 20 časova. Inače, Dom omladine Beograda je kao gradska institucija partner ove manifestacije, tako da smo zadovoljni i radosni što će biti i ove godine tamo. Mogu li ljudi koji dođu na ovaj festival da probaju neke sireve, da ne gledamo samo, nego da nešto i probamo? Da, iako je to je izložba na kojoj eksponati mogu i da se probaju. I hvala vam na tom pitanju. Svi sirevi koji budu izloženi će moći da se probaju. Istina, neće moći svi da se kupe, jer su neki sirevi vrlo retki, ili su skupi, ili su namenjeni samo restoranima, ili su jednostavno doneti samo u degustacionoj količini, ali u svakom slučaju svaki posetilac će moći da proba sve sireve na festivalu. Ako ja imam pravu informaciju, do sada je bilo nagrađivanje. Jeste. Tako je i ovaj put. Tako će biti tako i je sada. Tako je. Mi demokratski svim posetiocima omogućavamo putem glasačkih listića da izaberu koji je sir po njima najbolji i dodeljujemo pehare prema glasovima posetioca, nagradu za najbolji sir, prvo, drugo i treće mesto. Takođe, dodeljujemo nagradu za inovacije, koju zapravo radimo u partnerstvu sa asocijacijom autentičnih hedonista, i dodeljuje se od prošle godine nagrada za najlepši tanjir sireva, tako da će biti i ta nagrada dodeljena. Ne znam da li ćete se složiti, ali verujem da ste čuli za tu izreku Francuza koji kažu da sir i prijatelji moraju biti stari da bi bili dobri. Jel se slažete sa tim? Je to tačno? Ja mislim da veliki broj uživalaca sireva može da se složi sa tom, da kažemo, sa tom izrekom francuskom. Francuzi su inače veoma poznati po proizvodnji, tradiciji proizvodnje i velikom broju sireva koje imaju. Charles de Gaulle je jednom trenutku rekao, pa mi smo nacija koja ima po jedan sir za svaki dan u godini, onda su ga ispravili da imaju u stvari dva sira za svaki dan u godini. Ali ono kada govorimo o ukusima, naravno neko voli mlađe, neko voli starije, ali zaista i u Srbiji, hvala vam što ste postavili tu temu i to pitanje, polako težimo ka tome kao konzumenti, kao uživaoci, kao potrošači da se usmerimo osim tradicionalnih belih i na malo starije sire. I ja sad moram da vam postavim, znam da je to teško pitanje za vas i da će negde možda biti problematično da mi odgovorite, ali me interesuje koji je po vama naš sir onako vrhunski? Zapravo imamo nekoliko. Možemo da kažemo to po nekoliko parametara. Jedan je po tome koliko je cenjen u svetu, recimo. Tu onda imamo, recimo, sir od magarećeg mleka iz rezervata prirode Zasavica koji se prodaje samo u najboljim restoranima u svetu. A naš je proizvod. Možemo da pratimo po parametru ocenjivanja publike na manifestacijama. Recimo, ovaj sir sa paprikom, to je sir jednog poljoprivrednog gazdinstva iz Vojvodine. On je, kažem, sir za svaki dan koji je zapravo nagrađivan na sirijadi u Boki, pa može da se kaže da je neki od naših najboljih sireva. Ali ako mene lično pitate, pored tih nagrada na različitim specijalizovanim manifestacijama i pored izvoza na premium mesta, na vrhunska mesta ili prodaju u najboljim restoranima, zapravo za sir koji je najbolji možete da vidite po tome oko koga se okuplja najveći red na festivalu sireva, gde je najveća gužva. Aha, po redu znamo
Znate da je tu nešto dobro. Da je tu neki kvalitet. Tu je neki kvalitet. Uh-huh. I u tom smislu pirotski kačkavalj, naš tradicionalni, koji izlaže mlekarska škola, srednja mlekarska škola iz Pirota, dr. Obren Pejić, kod njih je uvek najveća gužva. Jel se oni prevare pa donesu malo i one peglene kobasice ili su samo sirevi? Nažalost, propozicija nalaže tako. Ne, nažalost oni ne donesu, ali ove godine ćemo imati jednog, da kažem, piroćanca, izlagača koji će doneti i peglenu kobasu, jer prosto vi ste u pravu, jedno bez drugog ne ide. Međutim, mlekarska škola iz Pirota od prošle godine na festivalima, pa tako će i na ovom, priprema i prikazuje posetiocima kako oni stvari prave pirotski kačkavalj. Odlično, to znači da će biti radionica. Ja moram da ubrzam, pošto smo na kraju. Vidim da ste ovdje doneli sireve koji su po svom ukusu negdje na prvi pogled nama prihvatljivi. Zašto to kažem? Zato što ste verovatno imali prilike da vidite one sireve koji su rolovani čokoladom, pa ne znam, lavandom, pa višnjom. Nisam pogrešila. Dakle, postoji sir sa lavandom. E sad, šta me interesuje? Jel se vama to dopada? Meni se dopadaju više slaniji sir, znači ne ti sa recimo slatkim voćem i slično, ali na našem festivalu će biti i sa lavandom, i sa borovnicom, i sa brusnicom, ali i sa zelenim biberom i još nekim drugim, sa susamom recimo, okay. crnim tartufima, vrganima. Da ne pričamo dok ne probamo, znači da probamo pa da imamo zaključak. Ok, može. Hvala puno što ste bili gost. Hvala vama na pozivu. Također i vama hvala na vašem vremenu, vidimo se sutra. Do gledanja.